Zdravo, ja sam Kika, a ovaj video će bude nešto drugačije od drugih. Proteklih dana smo imali zanimljive goste, a pored gameplayeva koje ste imali priliku da vidite na Video Game Areni, organizovali smo jedno takmičenje. Skačemo dalje u Forza Horizon 3. Pravila će biti ispisana na ekranu, ja ću sad da skočim svoje 3 puta, a nakon toga ćete da vidite rezultate ostalih takmičara. Opa, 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 kunc pošao kuću. Pa zašto ne mogu da ga nacentriram? Dobro, čaj, da osetim malo. Ajde, okreni se, šta ti je? Šta ti je? Ajde! Što je failed? Slupala si se. Pa nisam znala da ne treba da se slupa. Pa nisam znala, majke mi, ja sam mislila samo treba preskočiti. Yes. Zdravo drugari, ja sam Vana iz Lagune, a vi gledate VGA Challenge. Idemo. Treba mi veći zalet. Pazi kad budem apsolutni fail, vana nula. Nije uspeo da poleti. A bio sam baš u tripu sa četvrti bi ga pokidao baš, ono. I nego ono krenem kao zalit ono iz one trave, brate, ono nemoš se zaletiš, jel. Jesi spreman da skačeš 3 puta i da merimo naš high score, a? Ćeš moći da me pobediš. Rodio sam se spreman, samo za ovo sada. I uradi najbolje što možeš, molim te. Aha, baš. Samo izazov. Samo izdu. Sad ćeš da vidiš. Šaljanž. Solanž. Sad ćemo da vidimo. Okej. Kako se daje gas? Okej. Idemo. Na 2 točka, tako ti to sa mnom, a? Šti moći bolje od ovoga, a? Ja mislim da ovi... Šta je bilo? Mic drop. Ne znam, to... I udarit ćeš u... To je rado pravo sam. Da li ću udariti, a? Ili si krenuo u antilope tamo. Idemo drugi put. Drugi put. Da ćuš sad moći ovo da pobediš. Prvo, bacanje s mosta se baca u vodu, drugo, bacanje s mosta je... To je zlata sredina sad i onda je treće najbolje. Okej, ajde, idemo. Više mi se sviđalo klipu kako sam spremio, vidi jedno prošlo tamo neki. Ode, Agifat Favrov 82. Šta je bilo? Chandelier 09. Šta kaže Raf? Rafinolo 1325, to je ona čuvana bitka 1325 kod Rafinolo. Kad su se ljudi bacili kolima iz mosta
I sada rekreiramo upravo tu, taj čuveni odlučujući moment istorijske bitke kod Rabinovije. Ajde, ćeš moći da... You go, girl. Yeah, I go. Opa! Šta je bilo? Tako je to, dragi gledalci, kada znate kontroler, volan ili bilo šta čime se kola upravljaju ženi u ruke. Naruto, desno mesto prazno, pa ti. Jel voziš u stvarnom životu? Ne. Jao, divno. Ajde, ali ovako ću, čekaj, stani. Ja ću ti dam ono. Spreman? Spreman. Vidi kako se to ne radi. Da te vidimo drugi put. Ne, ovo me u kakilu. Vidim ništa baš prirodno, pa svaki čast. Pa neće hartija sama od sebe da se napravi. Zovite me Đole Papirus. Da. Ne znam, malo ranije kada možda ću biti diskvalifikovan. E, ovo ja nisam uradila svaka ti... Ma ali tako je, je vidi! A prozor čist, ko da je odmah, ko da je tek opran. Da, znaš, znaš da si neko zaletao 16 minuta tamo iz susedne ono, države. Tako je. Ajde, idi ti u susednu državu. Saš da vidiš ti. Daj ovo drvo. Ko je tu da... Šta je? Ko je? Ovo drvo, si rekao nešto, šta je rilo? Molim te. Tako. Da je onu baticu iz ono se naočar, on je slabiji. O, jod. Tako mrš. Je, tako je, bre. Ko bi ti bre, žbunje. Ja krećem. Tako je, ajde. Gde? I to je ništa. Ovoga puta... Šta je bilo? Mic drop. Forsaken od Demon 2003 ima veći skor, ali... A nema veze. Ja mislim da ovaj... On znači... To je onaj moment kada Young Grasshopper prevaziđe svog mastera. Nema šta. Nema Arigato! Nema šta. Beza. Stalo mi je u drugom grudnjaku. Keca sam kao limenko ovako. Hvala bagarac! Što mi brate nisi rekao da ću u reci da završim? Možda ne znam da skačem s kolima, ali dajte mi DeAndre Jordana pa da vidite kako skačem džojstikom. Ćao, ja sam Kole sa Putketova guma i prihvatio sam VGA Challenge u Forzi. Krenem? Krenem. Šta je ručna? Samo da vidim komandu. Jeste. Imam turbo. Gde treba skrenem? Šta? Imam i ovo. Moram da se okrenem skroz i onda da skočim. A? I tu. E, ja sam odlično. Okej, a zašto idem s te strane? A zašto idem s te strane? Znači, moram da zaobiđem i da idem. Kako restartujem? Šta je ovo ispred? Neći da...
Ovo se ne računa, a? Jel okej? Okay? Idem još jednom, mogu bolje, samo da... Ne smijem onda sa ručnom. A ne smijem od napred da odeđu, samo pravo na... Pa što ne kaže? Aaaa, pa čekaj. Znači, mogu odavde negde da krene. Sada ću uzem zalet. Pazi sad, zaboravio sam gde je. Ajmo. Vidi ga ovaj. A, jesam, a? Pa to je kad ideš ravno. Vidi ovo. Nema na čemu. Collect prize. Ćao, brothers and sisters. Ja sam Kiza Iskaz i prihvatio sam VGA Challenge Forza Horizon i sad ćemo da pokidamo. Čekaj, imaš nešto? Ne, to, okej. Okay. Gledaj ga ovaj, što će se trka? Alo, Šabane. Pa nećemo sad to. To ćemo druga puta. E sad ovako. Evo ti, vidiš, znao sam da ću iskoristiti pre ili kasnije. E sad, ja ne znam gde je tačno ona skakonica, ali ću pokušati da je nađem, evo je! Evo, mogu da ga kontrolišem, ispravljam i to, ne mogu. Aj, pa to onda nije. Gledaj šta radi Ferrari, kažu posle nije terensko vozilo, a ja izoro 15 njiva, gledaj iza mene jagode i maline niču. Da probamo kroz ogradu da prođemo. To je bila dobra ideja. Na osnovu će mi trebati ručno. Ovo su nove trajalke, inače potrošene već malo ćelave, ćelovstone takozvane. Gledaj, svido, alo, mogu da im sviram? E, pa to, zaigrajmo, braćo mila. E, dobro, čekaj sad ovako. Znate nekog limara dobrog? Ajde, Ferrariša. Tako je, cepaj trajalke. Idemo. Paj sad ovo. Paj sad kad se zabodemo drvo. Možda to i bolje. Gde si je? Ćao je, znamo se, komšija. Iz kraja. Ćao te, ovo isto komšija, tu kupujemo dinje na istom mestu. Mogu da vas zamolim nešto? Skočim s traktorom. Od uvek sam želeo da skačem s traktorom. Pogledaj lepotu, gledaj! Inače, nek vam parametar, reper za dalje bude ovaj traktor. Ja vam to preporučujem. Odavde svi moraju da krenu da voze. Alo, u suprotnom sam smeru! Ja njega napuštam što sam ja u suprotnom smeru. E, a sad ovako. Legenda kaže da ako se slupaš pred skok... Opa! Je li neko nekad ovo uradio? Da li je neko nekad skočio na most? Znači, to je još 100 metara više, je li tako? Deforisao si most. Pazi, uspio sam da skočim na most. Pijao se ovi. Ćao, ja sam Marko. Ovde sam sa Koletom, mi smo sa kanala Puckitavi Um. Bim, bim, bam, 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 bam. Boš. Njarž, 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 njarž. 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 Kangaru, vaj! Pokosim travu, pokosim svu travu. A, veći zalet. Malo nerealno, daš kao. Hoću nova kola.
Idemo! A jedi ga, Kole utabao stazu, ja sam znao šta da radim. Ali, o, nema veze, mi pobeđujemo. Ali ima ljudi da se gaze, mene to interesuje. I da se pljačkaju i da se puca kad se izađe iz auta. Mislim da postoji već takva neka igra. Mislim da je jako poznata zapravo, jel da? Mislim, ja volim tu igru, samo što kada dođu do dela da se vozi, to jednostavno ne mogu ništa da... Wow!